Moj prvi nastup sa horom Josip Marinković bio je 27. oktobra 79. godine na novosadskim muzičkim svečanostima. Pamtim datum zbog toga što mi je tada bio rođendan i tada sam slavio svoj 14. rođendan. Bilo je interesantno, odnosno vrlo smešno. U autobusu sam poneo onu štaniclu sa bombonama i počastio drugove koji su tada bili učenici srednje muzičke škole, ili je tada hor bio hor muzičke škole. I oni su umrli od smeha kada su videli šta se ja njima ponudio i kako je to sve izgledalo. Sve u svemu od tog dana ja sam u horu i ja sam član hora Josip Marinković i dan danas i pored toga što taj hor ne postoji. Moj staž u Josifu je bio kod pokojnog dirigenta Bursaća Slobodana. Nisam siguran, nekih 6 godina, ja mislim. Pomenuli ste, recimo, da su to najplodonosnije godine kada je hor zaista putovao dosta i takmičio se dosta i što je kuriozitet, u tom periodu, ja koliko se sećam, hor je samo na jednom takmičenju osvojio drugo mesto. Sve ostalo je bilo prvo, prvo, prvo. Prvi moj izlazak je bio u Nemačku, da ne veruješ. 89. godine. Prvi izlazak iz zemlje, a kažem, posle su sledile i Rumunija, nebrojeno puta Mađarska, to nam je bilo normalno. Grčka, Češka, ni ne sjećam se više. Jako je mnogo bilo tih putovanja. Imao sam sreću da mi Slobodan Bursać bude dirigent, kasnije i Andrej, ali imao sam sreću da krenem bukvalno od ničega. To su bile, kao mlađi hor sad pričam, stari hor nije išao na takmičenje i smotre. Mlađi hor je išao na takmičenje, jedno od prvih pevanja mi je bilo baš ovde u kulturnom centru, gde smo mi prvi put nastupili i prvi put sam zapevao Tebe poem, to je nezvanična himna hora Josip Marinković i uz Heruviku, naravno, i sve ostalo, ali neverovatan je osjećaj taj kad ti izađeš posle nekih 3-4 meseca vežbanja nečega što ti je totalno nepoznato, jer u to vreme malo ko od nas imao muzičko neko obrazovanje i ti zvučiš odlično. Tada u to vreme nisi bio svestan koliko je to bilo naporno i koliko je to bilo ozbiljno. Jer probe su bile takve kakve su bile. Dolazili smo od raspevavanja vrlo detaljnog i kvalitetnog do samog kraja probe. Radilo se vrlo ozbiljno i predano. To sam shvatio tek kada sam postao profesionalni pevač. Vi kad uđete u tako jednu turbulenciju i proba koje su bile svakodnevne, jer dirigent pokojni Bursa je imao, verovatno je osetio neki fluid da može da se napravi dosta, da je možda neki moment, to ne bi mogli sad da proverimo, ali mi smo pred ta važna takmiča imali čak i po 2 probe dnevno, što su neke, može se reći, profesionalne obaveze u potpuno amaterskom ansamblu. Iz ove vizure sad, mene kao roditelja i sve to, on nije bio strog. Tada je, naravno, on bio autoritet što i treba da bude, ali je nekako bio i drugar sa nama. Znači, trudio se da nam bude drugi roditelj. Ja uvek volim da kažem, ja imam svog biološkog roditelja, ali imam i svog duhovnog roditelja koji me nekako uveo u čitavu tu priču da zavolim horsku muziku. Pa ja sam slušao punk muziku koja nema veze s vezom, sa horskim pevanjem, ali jednostavno me privukao, dao mi je, upalio je onu iskru u meni
ljubavi prema horskoj muzici koja se kasnije manifestovala i kroz druge horove, ali bukvalno Josip je bio kamen temeljac i ostao kamen temeljac horova u Zrenjaninu. Da nije bilo pitanje da li ćeš doći ili nećeš doći, ti dolaziš. Ti ostavljaš sve obaveze i dolaziš da pevaš jer to tako treba. Oscilirala je od svađe, psovanja, dirigente prema nama, do smeha, zezanja i... Jer ne bi mi iznad ovaj našeg klavira dole u podrumu stavili natpis da je važno i pobediti, nije važno samo učestvovati. To je bilo vrlo, vrlo ozbiljnih festivala, znači... Jedan od ozbiljnijih festivala je bio u Bugarskoj, u Varni, gde stvarno nastupaju horovi koji, znači, bugarski i ruski horovi su i dan danas, mi smo nastupili tamo i dobili smo opet prvo mesto, recimo. Ne znam, Dani vojvođanske kulture, mislim da je to bio moj prvi odlazak u inostranstvo, bio u Beču. Pre Langolena je bio veliki evropski festival u Nerpeltu, u Belgiji, gde smo osvojili summa cum laude, prvu nagradu. Znači, to je bilo samo godinu dana pred Veliku Britaniju. Pa na kraju ne mogu da se setim, mislim, da, bilo je puno nastupa i u zemlji i u inostranstvu. Znači, tadašnja zemlja, bivša Jugoslavija, znači, od Celja, Ljubljane, dole do Skoplja, preko Sarajeva, Zagreba, znači, svi tih Negotina, mislim, sad da ne nabrajam, znači, svi ti veliki horski festivali u velikim centrima po Srbiji, sve smo obišli i na svakom festivalu, Dubrovačke letnje igre, na svakom festivalu smo dobili prvu nagradu. Taj osjećaj je fenomenalan, pogotovo kada doživiš aplauz kakav sam ja, recimo, kao mlađi pevač koji nije bio u Langolenu, ali doživeo u Italiji 2000. godine, kada smo mi otpevali naš program, bukvalno je cela ta sala ustala, lupali su nogama. Nisu hteli da nas puste sa scene, znači to je fenomenalan osjećaj. Langolen je pripreman pa intenzivno, čini mi se, jedno 6 meseci. U to vreme kad se spremao Langolen, ja sam bio u Beogradu na fakultetu. I tada nisam bio redovan na probama hora, zato što jednostavno tako se događalo. Međutim, dogovor je bio, ako već nisi od ponedeljka do petka tu, zbog obaveza na fakultetu, u petak na probu uveče ima da dođeš i subotu i nedelju, i onda ponovo idemo iz početka. Tako da sam ja, kao neki stariji, iskusniji pevač, dolazio vikendom, a ovi ostali koji su bili u Zrenjaninu, oni su u bukvalnom smislu imali svaki dan probu, da li je bila, recimo, ženska proba ili muška proba ili proba jednog glasa samo, ili bila proba kompletnog hora. Znači, radilo se vrlo, vrlo temeljno, s obzirom da smo sa horom u Langolenu nastupili u 3 kategorije. Nacionalna kategorija, omladinska kategorija i mešovita kategorija. Nacionalna je podrazumevala, čini mi se, jedno 12 ljudi samo. Omladinska nekih 40 i mešovita je bio ceo hor oko 80 ljudi. I za svaku kategoriju bio je poseban program koji se posebno vežbao. Tako da, bilo je naporno, bilo je odgovorno, bilo je
i suza, bilo je audicija, bilo je i vikanja, bilo je svega i svačega, ali jednostavno to je tako moralo da bude. Postojala je trema, ali mogu da kažem da je više Bursać imao tremu nego mi. Situacija, pošto je čak i negde neka fotografija, pošto je u Langolenu festival se događa pod šatorom. To je veliki, veliki šator, da ne mogu kažem cirkuski šator, ali šator. Pod šatorom se pevalo. Mi smo bili tu negde iza šatora i spremali smo tu nacionalnu kategoriju. Bursa je bio toliko ljut i toliko napet da je to bilo... Pitao sam se zašto, ali to je tako. Kad su izašli na binu, ja sam nekako seo iza žirija. Kad su izašli na binu, žiri otvorio ovako note. Oni su krenuli da pevaju. I u momentu je shvatio da ne može da stigne, da su oni već otpevali četiri strane dok je on pogledao prvu. Na kraju uzeo, ako ostavio note i stao. Znači, a oni su pojeli taj trojanac ili šta su pevali, tako da nikada ga u životu nisam. Znači, ta prva kompozicija na festivalu koja je uopšte otpevana, ja mislim da je razbila onako sve one... loše stvari, mislim, loše naboje koji su postojali. Posle toga je sve išlo svojim tokom. Pevali smo Heruviku i takav pijano je bio da je u jednom momentu, znači ono kako diže ti se kosa na glavi, to je puno ljudi peva neverovatno. I u jednom momentu krenula je sitna kišica da rominja po tom šatoru. I ona je padala dok smo mi pevali Heruviku. Ali se čula. Dok smo mi... Znači, mi smo završili Heruviku, kišica je prestala da pada. Mi smo nastavili dalje. Neko je rekao tad u tom momentu, kao da su anđeli plakali od ozgo dok smo pevali. Mislim, stvarno, evo i sad sam se naježio. Fantastičan osjećaj. I naravno, i puno publike koji vidiš im poglede, vidiš im prosto neverovatno koliko su oni i upućeni u horsku muziku i koliko vole to i znaju da slušaju. Jako bitno imati dobru publiku koja te na kraju inspiriše. Bila je jaka konkurencija, znači ostalo je velški, muški hor. Znači, kako pevaju ljudi, to je neverovatno 80 zrelih muškaraca koji su odreli. Ja sam verovao da će oni odeti nagradu. Nisam imao priliku da čujem nas, ali sam verovao da će oni odeti nagradu. I bio je jedan, ja mislim, ženski hor. Znači, muški, ženski, mi smo bili kao mešoviti. To su bila tri hora koje su upravo bila nominovana za tu nagradu Hor sveta. The first choir of the world is Muziko društvo Jozef Marinković. Smo totalno, znači, bili van sebe, to je. Ali nismo bili samo mi, publika je bila zajedno sa nama. Oni kad su čuli da smo mi pobedili, i oni su krenuli, znači, a Bursa je krenuo da trči kabini i umjesto da se čovjek zakopčava ili treba da primi nagradu, on je skidao leptir, mašnu, znači, on se oslobađao čovjek. Nekad je otišao da primi, pre nego što je otišao da primi nagradu. And here to receive the trophy and prize of £3,000, please welcome their conductor, Slobodan Buršak. Fenomenalno. Osjećaj biti prvi u kategoriji horova koji su došli bukvalno iz cijelog sveta. Nagrada koja je ustoličena tad prvi put, napominjem, tad prvi put. I danas dan se tamo takmiče ljudi, i danas dan postoje neki pobjednici, naravno svake godine, ali mi smo upisani pod brojem 1, prvi i jedini s ovih prostora. Mi smo u Langolenu pobedili zato što smo bili tamo nešto posebno. Sada ćemo vam predstaviti prave prvake sveta,
senior hora Josif Marinković i porazgovarat ćemo sa nekim od njih. Kako se zoveš? Zovem se Boris Lunhavić. Gde si sve putovao sa hora? Pa, pošto mi je treća godina putovao sam, mogu vam reći na sva putovanja gde je hor bio. Izdvojio bi sad ovo poslednje vreme, naravno posle Langolena, Dubrovačke letnje igre i Mokranjče dani. Bursać Andrej. Ja sam Langolena gde ste postali prvati sveta, koje ti mesto najviše ostalo u sećanju? Pa moram da kažem da sva inostranstva gde smo bili su bila divna putovanja, divni doživljaj, a posle Langolena bi izdvojio Belgiju, gde smo postali evropski prvaci kao jedan od velikih muzičkih događaja i jedno divno putovanje. I gde si sve putovala sa horom? Putovala sam na mnogo mesta, gde god je hor išao. Beč, Bugarska, Belgija, Engleska i Jugoslavija. Super. Da li se stvarno osjećaš kao prvak sveta? Da smo mi bili u nekom drugom gradu ili u nekoj drugoj zemlji i da ta zemlja ili taj grad ima prvaka sveta, taj neko bi učinio sve da te godine promoviše tog prvaka sveta na sve moguće načine. Hor sve vreme svog delovanja imao problema sa prostorom i selili su nas, inače samo to selenje dosta poremeti ritam i rada i hora i pevače. Dosta ljudi ode, definitivno to se nije pokazalo kao dobra stvar, ali je bila neminovna, tako da smo mi posle prvog osvora, eto, neke titule, laskava titula Hor sveta, verovatno bili negde drugi, treći u gradu po nečemu. Pa su nas izbacili iz tadašnjeg podruma koje smo mi priuredili za potrebe koliko toliko da može da se u tome obitava. Ja sam bio suviše mlad da bi učestvovao u Langolenu u to vreme, ali sam nekako odmah posle Langolena došao, takav je bio sklop okolnosti, tako su se neke zvezde poklopile, sasvim slučajno, i odmah sam upao u mlađi hor. E sad, mlađi hor je uvek imao tendenciju da preraste, to jest da jednog dana pređe u stariji hor koji je učestvovao u Langolenu i koji je bio pobednik, i mi smo slušali te priče i sve to, i onda smo se trudili i tu se u stvari rodilo neko drugarstvo između mlađih i starijih kolega. Ja mogu to neskromno da poredim sa nekim bratstvima na koleđima američkim. Znači, bukvalno to je ono, fali nam samo prsten da se međusobno prepoznajemo. U 2001. ili 2. hor je prestao da postoji. Isto se dešavalo, znači, da li je bila socijalistička ili demokratska vlast, isto se dešavalo. Niko nikada nije shvatao za ozbiljno. Tužan sam zato što sam bio svedok gašenja hora koji je delovao 45 godina iz potpuno nepoznavanja materije. Kada se hor ugasio, pa kako? Nisam bio razočaran. Ali da, na neki način možda je to reč razočaran. Znaš, nadaš se da će nešto da traje večno, odnosno da bi trebalo da traje večno, pa onda shvatiš da to ipak ne može da se dogodi. Moralo je da prođe 10 godina ničega da bismo došli tog 9. februara da slavimo Bursin rođendan i da se okupimo. Ali interesantno je, postoji snimak posle 10 godina
mi smo otpevali tebe poem iz prve, kao da smo juče imali probu. Iz te priče se opet nešto desi, izrodi se. Mi smo se tu dogovorili za neke nove korake koje su već usledili sledeće godine, a to je materijal koji je bio skupljen od strane svih nas pevača koji smo nešto imali od materijala, a da je bilo vezano za hor. Sve smo to skupili na jedno mesto i predali muzeju grada Zrenjanina na čuvanje. Jer hor više nije imao svoju adresu, hor nije imao svoje prostorije, a bilo je dosta stvari koje su bile stvari svi u nas. Napokon smo dobili prostorije. Kako da kažem, jeste to depo muzeja, ali napokon smo dobili prostorije. Hor, kada je prestao da postoji, dobio je prostorije u muzeju. Ja sam se kupljao audio-video materijal koji sam prebacivao sa nekih starih kaseta, VHS audio kaseta, I uopšte nije bilo teško, mogu ti reći. Odjednom sam ja imao neko brdo materijala gde se mnogi materijali ponavljaju, ali sam gledao da uvek ono bolje prebacim, jer šta smo mi ako ne ostavimo ništa iza sebe? Između one tačke A i tačke B, postojanje Josifa, postojalo je nešto. To treba zabeležiti, to trebaju sledeće generacije da imaju, da mogu da kažu ponosno. Mi smo iz Zrenjanina, grada horova, ali mi imamo to dokumentu. Vi ste podignuti, ja mislim, kada je Bursa umro. Tako je. I stajala je tu u aleji velikana i onda je ukraden. I to je... Kako kažem, prosto ne mogu da shvatim. Mislim, otišla je kao šaht. Mislim, da se niko nije osvrnuo. Pa bez veze, kako se osjećam? Osjećam se kao... Ne mogu da verujem. Mislim, kamere se postavljaju na svakojaka mesta po gradu i po ne znam ja čemu, ne mogu da se postave u aleji velikana. Ta krađa biste je naš odnos prema kulturi. Žao mi je i nadam se da će biti postavljena ne jedna, nego šest bisti. Na svakom ćošku bukvalno bude po jedna bista koja će govoriti: alo, ovo je Slobodan Bursać, on je zadužio ovaj grad, on je proslavio ovaj grad. Gde god da se sretneš, jedan Josipovac je malo, dva je već priče. Tri, to su već dogodovštine, četiri, to je ludilo. Odmah smo spremni na nešto da radimo. Ali je, kažem ti, bilo neverovatno taj osjećaj kad sedneš sa ljudima, to je jedna porodica. Znači, to više nije ni braca, to je porodica. Kako sam uspeo okupiti toliki broj pevača? Pa prvo da vam kažem, uspešan rad okuplja ljude. Ako se dobro radi, onda su ljudi tu. Ljudi, čini mi se da vole, posebno što je u Zrenjaninu popularna horska pesma. Oko 80 ljudi je bilo u horu. Međutim, neko je ostajao 2, 3, 4, 5, 10 godina.
pa je drugi dolazio, pa je opet ostajao 2, 3, 5, 10 godina, a nas nekoliko horosaurusa, kako nas zovu, smo stvarno tu od početka. Žao mi što Marija Slović nije tu, recimo, sa njom pevam od svoje 6. godine života. Ja mislim da je lepše to druženje, to zajedničko življenje, oni se sprijateljavaju. Malo kasnije će nam doći i stariji, tu mi imamo već bračnih parova. Ja imam jedno 10 unučića horskih i tako. Jesmo velika porodica. Svako ko je dotakao taj hor ili se makar očišao od njega, sa jednom sezonom pevanja ostavio je nešto tom horu i taj hor je ostavio veliki trag tom nekom pevaču. Nekad je Zrenjanin imao to zvanje grad horova i danas dan kad sve to proanaliziram vidim da je to bukvalno samo jaka volja dvojice čoveka koji su to sve radili i koji su bili spoticani sa 100 strana. Ali evo, naravno, ta ideja i uopšte sve što je bilo vezano za ime Slobodana Borsača meni je naravno drago. Znam za festival koji je počeo prošle godine, ljudi koji su bili u Josifu vode celu tu priču. Upravo i jeste taj festival da se ime tog čoveka i dalje pamti. Da on na neki način preko ovog festivala opet okuplja horove. Tako da će sam taj festival, nadam se, stvarno se nadam, prerasti u jedno nešto tradicionalno. Prošle godine je bio prvi, bilo je teško. Ljudi nisu to shvatili, koje treba da shvati, nisu shvatili ozbiljno. Ovo je drugi, malo se ozbiljnije shvata, ali još uvek nedovoljno. Ove godine festival je dobio novi dan, odnosno početak festivala, treći dan ili prvi dan, gde smo počeli da skupljamo horove, dečije horove, jer iz tih dečijih horova koji su u osnovnim školama i vrtićima, jednog dana će da dođu u neki gradski hor i nastaviti to pevanje. Znači, na neki način ovo jeste edukacija tog mladog naraštaja, s druge strane je prezentacija svega onoga što se radi u Zrenjaninu. Festival nije takmičarski i pored toga što je bilo kod nas nije važno učestvovati, važno je pobediti, a mislim da upravo to svi pobeđujemo na ovaj način, što smo deo ovog festivala, što i dalje pevamo, što i dalje postojimo u ovom gradu. Sa ovih olimpskih visina, šta možete da poručite svima koji žele da pevaju u hor? Ako budu pevali u horu, ako se budu družili na ovaj način, ja mislim da će sva deca Jugoslavije moći da se popune taj olimp. Taj festival, ta velika porodica, familija Josifovaca, upravo sad funkcioniše na ovaj način. Slobodan Borsač ne sme da se zaboravi. Ne bi trebalo da se zaboravi.